Čitala sam negde čitala, negde, da će se mnogi ljudi kada izađu iz izolacije dobro napiti i lumpovati. Mnogi spominju kafane, alkohol, dobro. A meni jedino nedostaje da posetim svoje stare roditelje koji žive u drugom gradu. A čega ste se vi, Miroljube i Saša, uželeli dok niste, što niste mogli da radite u izolaciji? Izvolite. Poštovana gledateljko, ja se nisam ničega uželao. Ja sve imam kod mene na selu. Imam i brdo, i reku, i šumu, i livadu, i ptice. Sve. Znači, nisam se ničega uželao, sve imam. Zato, draga gospođo, dođite da živite na selo. Ako su vam roditelji na selu, dođite kod roditelja da živite sa njima. I onda se nikada nećete uželiti roditelja, ćete biti stalno sa njima. Ali, vi morate da radite u gradu, da imate svoj dinar, da nikoga ne zavisite. Jer šta ako vas muž otera sutra? Šta ako vas muž otera? Sam svoj gazda. Sam svoj gazda. Gazda neće nikada vas otera. U državnu firmu kad se zaposlite, ne možete nikad dobijati otkaz. Nikad. Tako da to je sigurica. A država stoji iza njih, molim. Država stoji iza vas. Međunarodni monetarni fond, Svetska zdravstvena organizacija. Tako da, draga gospođa, ja se nisam ničega uželao. Ne znam, doktor Stanković, da li se on nečega uželao? Ja sam se uželao svega ovoga što je doktor Miroljub nabrojao, ali šta da radim, ćutim i trpim. Kad prođe sve ovo, nadoknadit ću to, nadam se.